gospodin Vojislav Šešelj, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, dao si nam ove kese. Evo, ali ne, smo... nikako je dao. Rekao, evo vam po jedna lepa kesa, zato se... A da, evo, evo, ovo je lepa kesa, da odete na pijacu, evo, da kupite neko, nešto. Da mi je neko pre... Pojavio se nar u prodaju. Pojavili se kesteni. Pre 20 godina. Ali dinara. Da mi je neko rekao da ću reklamirati radikale. Ja bih rekao da nisam normalan. Više u životu je sve moguće. E, kad sam ja davno to rekao, moj Marić? Pa jeste, ali šta ćemo. Ali evo i ti napreduješ. Počeo si da razgovaraš sa vanzemaljcima na televiziji, sa malim, zelenim, IT. Hoćemo li jednom za promjenu neku ozbiljnu emisiju? Evo, a kod nas uvek hoćete budete ozbiljnija. Evo i Katarina je se obukao u zeleno. Ali kaže nije to to. Ne ide mi ni kod Kesića, ni kod Ivanovića, ni kod Šešelja. Ništa mi ne ide. Ne ide. Evo sad, zašto Katarinu tretiraju kao NN lice? NN. Ivan Ivanović i Kesić. Kako kaže NN lice? Ne, kažu voditelj. Ne gledam ja te njegove emisije. Nije to strašno dosadno. A i vi ste zvezda često. Pa mislim, vi ste uspeli u tome, pa sam ja htjela od vas da tražim savjet kako uspeti. Ali ne gledam, zaista. Jer oni kažu voditeljka Happy TV. Voditeljka Happy TV. Bez imena i prezimena. Ja volim subtilan humor. Pa čak i onaj najcrniji humor. Čak i na svoj račun kad je duhovito nešto. A vama se dopada humor, na primjer, nešto slično kao to Jovana Jeremić, taj? Da, to je taj stil. To je Marićeva škola mišlja. Ne, ja vidim. Ozbiljna škola. Ona i sada o Mariću ima najbolje moguće mišlje. Čekaj, ali ti i ona nastupate u tandemu. Ja joj kažem, pozdravio te Guto, a ona ne veruje. Samo se za Marića raspituje. Ne vredi, Marić je... Ti i ona ste sad postali tandem našeg doba. Vi biste bili dobar voditeljski par, u stvari. Što ti ne obučeš onako nešto, onaj zeleni kombinezon? Ne, ona je to u tvoju čast obukla. I vidjeli smo kako si ti bio dušan. Jesi vidjela, Katarina, onaj osmeh na licu? Osmeh je baš bio upadljiv. Onda ste posle toga gostovali u Hit Vitu, što znači da vam se to dopalo. Ne, vi ste dobili... Obavestili su me da ona gostuje tek u 7 na večer. Dobitna kombinacija. Dobitna kombinacija. Imali ste fantastičan rezultat. Zašto ipak ti vodiš računa ženama, napao si Jovanu da zvoca? Da zvoca? Da, evo u novinama piše da si rekao nemoj da zvocaš. Ne sjećam se da sam taj izraz. Pa ne bi novinare pisali. Ne bi novinare lagale, pa nemojte ko da se ne znamo. U novinama to je tvoja škola mišljenja i pisanja. Kako ja vezu imam s tim? Pa ti si prvi počeo da izmišljaš najgnusnije laži da plasiraš. Pa dobro, ali to sam... To se zove stvaranje, smišljenje stvaranje. Objavi onda, kad je bio glavni odgovor Nirnih duge, objavi članak Milovana Brkića koji je tvrdio da sam lično klao neke muslimane u Bosni. Eto, šta sam ja doživljavao. Pa ajde je neko Brkiću javio. Znaš Brkiću? Ma znam, njemu uvek neko javi. Pa javi mu se. Ili se njemu... Ja da mu se javi. Ne, ili se mu se javi u glavi ili mu neko javi. Brkić je u toj fazi bio kao i ti u sprezi sa vojnom službom bezbednosti. Kakva bre vojna služba? Pa da. Ja sam imao dokaze bre. Kakve dokaze? Rukom Neđe Boškovića napisano. Za tebe Ivanju Bulića. Slušaj. Rukom Neđe Boškovića. To je pouzdano. Pa ste me tužili, a kad ste vidjeli da imam namjeru da dođem na suđenje, onda ste brže bolje povukli tužbu. Niko nije hteo da zakaže to suđenje dok te nisu uhapsili. Ma kako nije? I kad te Milošević uhapsio, onda su tražili... A onda se vi sažalili na mene. Sažalili smo se. Ma znam, bre. Da tužimo čovjeka u zatvor. Ma da. Mi pomažemo ljude u zatvor. Ba, znam, pomagali ste. A evo, a danas reklamira Srpsku radikalnu stranu. Ma evo, vidiš, dokle sam ja pao da reklamira Srpsku radikalnu stranu. Kako se sve menja. Čekaj, nije li da si napao Borisa? Slušaj, ove tri knjige sutra u 10 sati delim u Užicu. Užicu? U centru grada. Sutra u 10 sati. Svaki građanin koji dođe dobit će ove tri knjige. A je to nove knjige, jesu? To su relativno nove knjige, nisi ti do sad video. A nije, ovo je 71. Prva je Boris Tadić, novi sinat Paša Kođa. A nije, zar on nije s ovima veličanstveni, ono... Ne, Sinan Paša Kođa koji je spalio mošti Svetog Save 1490. Čekaj, ti si uvijek bio ljubavan na njega, on je bio ko Sulejman, imao taj harem. 1595. Hurem, i to je. 1595. Čekaj, on je koji serije Hurem. Slušaj, Boris Tadić je isporučio Stojana Župljanina, Radovana Karadžića, Ratka Mladića i Gorana Hadžića. O čemu ti pričaš? Kada Koštunica još više izručio. Koštunica je na jedan perfidniji način
Njemu najviše zameram. Samo kesa na glavu. To je uradio sa Zdravkom Toliminom, onaj njegov ministar koga je Bog odmah kaznio. Ministar policije, Dragan Jočić, Bog ga je odmah kaznio. A Koštunicu tek treba da kazni. A on je išao perfidnije jer je većinu isporučio tako što im je dao određenu sumu novca i rekao bolje vam je da ovo uzmete i da odete dobrovoljno pare, nego da stanu. Vas hapsimo. A nekolicinu je prinudno odveo. Naprimjer, Sretena Lukića je u pidžami sa VMA proveo na jedno. Sa infuzijom. Ali su njega usput ubedili da je bolje da on kaže da je dobrovoljno došao, jer će ga onda puštati kući povremeno. Tako da su svi pristali na tu kombinaciju. A ovaj je brutalno uhapšio i sam držao konferencije za štampu nakon hapšenja. Po kom pa dobro, ovlašenju? Po ali, kojoj nadležnosti? Ali tad su evropske integracije bile uslovljene saradnjom s Haškim tribunalom. Tri vrste dokumenata. Sudsku prepisku u vezi ratnih dnevnika Ratka Mladića, jer ti ratni dnevnici, kad su pronađeni, onda su im poslužili da ih uvrste i u moj proces. I ja sam se tome suprotstavio, vodio bitku oko toga. Ali ti dnevnici su bili dokazni. Mada mi uopšte nije smetalo. Dokazi i protiv Jovice Stanišića i Frenki. I protiv mnogih, da. A to je Tadić da ostavio Haškom tribunalu. Ja sam hteo samo da zavrzlame pravim tamo. Meni ti dnevnici nisu smetali. Nijednom reću nikad se ružno Mladić o meni nije izjasnio, a ima na jednom mjestu da hvali i mene i Jarkana da su se naši dobrovoljci dobro pokazali u Zvorniku. I ja sam se tome suprotstavljao. Mada je sud za ratne zločine u Beogradu sudio sa Zvornik kao jedan od najvećih ratnih zločina na početku rata. Ma jeste, ali se zločin desio nakon što pada Zvornika. Kad su žute ose preuzele kontrolu pa na pa za nisu te žute ose tvoje? Ajde. Nisu moje, kako moje? Žuća i Repička. Žuća je bio tvoji, naš dobrovoljac u Slavoniji. Pa kako nije i tvoj? Sačekaj, bre, Mladiću, bolji si od Jovane Jeremić. To je ista škola. Ona me nadmašila. Nadmašila te, da. Dobro. Bolja je od tebe. On je izbačen zato što je tamo krao uniforme i oružje. Zbog nediscipline. I kome? Prodavo neko? A šta je radio, ti sad ispituj. I Žuča je onda došao u Zvornik po nalogu Neđe Boškovića. U jednom autu. A jesu oni bili neka vojna formacija? To je bio i Legija. Oni su bili u službi Neđe Boškovića, nezvanično vojna bezbednost. A to je postao je Neđo Bogdanović koji se ubio na... Sačekaj, trčiš pred rudu. Neđo Bošković je poslao Milorada Lukovića Legiju, Miroslava Bogdanovića, koji je jedini bio naš član tada, Žuču, Vojna Vučkovića i njegovog brata Repića. Njih četvoricu je poslao da uhapse nekog samozvanog vojvodu Pusulu pod sumnjom da trguje oružjem sa muslimanima. I oni su na pogrešnom mestu prešli u Zvornik, oni su hteli na Karakaju da uđu. Tamo su bile muslimanske barikade i muslimani su ih uhapsili. Je li istina da su Legiju hteli da uštroje? Oni su ih pretukli, stravično su ih tukli. Prvi put čujem da su hteli da ga uštroje. Ne verujem. Ali onda se pojavio neki komandir muslimanske policije Mujić, koji trebao da bude svedok u mom procesu, pa je tužilaštvo odustalo. On je pregovarao sa srpskom stranom da pusti njih četvoricu, a da njemu omoguće preko Srbije da pobjegne u inostranstvo. I taj dogovor je postignut. I tada se onda Legija vratio za Beograd, Miroslav Bogdanović se vratio za Beograd, a Žuča i njegov brat su ostali tamo. Ko je ubio Miroslav Bogdanović? Koga? Miroslav Bogdanović. On je izvršio samoubistvo, nažalost. To je bila velika misterija da ga... Ma, možda je bila misterija, ali sve činjenice govore da je bilo samoubistvo. Nije on nikome smetao. On je bio i naš poslanik tada. Tako bio je, aktivan u stranci. Bio je i sponsor stranke jedno vreme. I diplomatske porodice. Iz jedne ugledne, vrlo ugledne porodice, da. On je bio šurak doktora Tripe Zirovića, na primjer. Jednog slavnog lekara iz tog vremena koji je baš bio
vrhunski urolog. Je on otac Mine Zidović? On je otac Mine Zidović, da. A njena majka je zapravo rođena sestra Miroslava Bogdanovića. Zaista ogledna beogradska porodica i to u centru Beograda su tu negde živjeli. Dobro je sam koja ulica. Žuča je onda sa svojim bratom ostao. I nakon što je oslobođen Zvornik, on je formirao jedinicu žutih osa. I preuzeo vlast u Zvorniku i vezanog terao po Zvorniku predsjednika opštine, onoga Grujića, ako se sećaš. Onda ih je skinuo gole, pa tražio maltretirao, da, da pa je hteo je neki oklopni voz da proda muslimanima, da ga dovuče na muslimansku stranu za pare i tako. Njima je suđeno svojevremeno u Šapcu i još u vreme Miloševića im je suđeno. Jeste, i u toku procesa se Žučin brat obesio. A Žučan, ne znam koliko je bio osuđen i šta je bilo posle, ali u svakom slučaju nemaju oni tada nikakve veze s nama. I to je palo u Haškom tribunalu, a hteli su meni da to pripišu. Međutim, naši dobrovoljci su se povukli. Čim je pao Kulak grad, Arkan je prvo sam hteo da zauzme Kula grad, to je ono naselje iznad Zvornika, muslimansko je bilo, ali utvrđenje je veliko. I nekoliko njegovih najboljih boraca poginulo, među njima onaj general Peja. Nije poginuo, Peja je vodio operaciju. Ali nije. On je poginuo tada. Nije, nije, Peđa umro je poslije rata. Neki su mu tamo poginuli najbolji borci i Arkan se povukao. I onda je došao, tada je bio major Stupar, i specijalne jedinice iz Pančeva i on je preuzeo komandu. Inače, veliki ratni heroj, komand 72. jedinice. Jeste izuzetan, briljantan oficir, sad je general, mislim. Jeste i šteta što neće da izađe u javnost. Inače, on je čovjek koji je tvorac najvećih pobjeda. Slušaj, on ima besprekornu ratnu prošlost. Nijedne mrlje nema. On je zauzeo Kula grad, ni jedan muslimanski civil nije poginuo. I mnoge gradove zauzeo tokom... To je posle, sad trebalo bi napisati njegovu biografiju koja evo, bi se čitala. Evo, ja ga zovem da se pojavi kao najužbudljiviji roman. U emisiji, evo recimo, NATO je posle 5. oktobra u vreme vladine Borisa Tadića tražio da im da generala Stupara da drži predavanja, da učestvuje u nekim operacijama, a onda su ga smenili i izbacili iz vojske. Kao pa eto, tako su se ponašali prema svim slavnim oficirima iz ovog rata. Tako su na pečat penzionisali generala Lazarevića. General Struga je jedan najvećih junaka. Tako su iz vojske i generala Pavkovića. Stupar je zaista jedan od najvećih junaka. I moji su se dobrovoljci borili pod njegovom komandom. I kad je pala Kula grad, svi su se povukli onda. Ostalo je do duše naših članova iz Malog Zvornika, pa čak iz Loznice. Ostao je onaj Zoran Subotić, on je jedno vreme bio komandant teritorijalne odbrane. I zaposlili su se neki u policiji, na primjer, i radili profesionalno tamo. Nisu imali posla, a dobri borci i tamo su se zaposlili. Ali se jedinica dobrovoljaca vratila u Beograd. Ovde su... Dakle, pored ovog mog prepucavanja sa sudskim većem i tužilaštvom oko uvršćenja... Jesu korišćeni Mladićevi dnevnici protiv tebe? Ma ništa u njima nije bilo protiv mene. Uzeli su spis. Inače, to je jedno dragoceno svjedočanstvo o ratu. Dokumenta dobijena uz dnevnike Ratka Mladića i izvod iz njegovog dnevnika. Ja nisam sve hteo da štampam, nego samo izvode... Ja sam štampao, to je značajno svjedočanstvo. Koji su izvodi... Mladić je sve razgovore sa Miloševićem, sa Jovicom Stanišićem, Frenkijem, sve snimao. Nisam ja hteo to sve da objavljujem, pa ne bi to nikako uradio, pa još i njima suđenje tad bilo. Razumeš? Ali na sajtu Haškog tribunala imaju ti. Ono što je meni bilo najinteresantnije, ja sam odabrao i ovde objavio. Evo ti to, dakle, knjiga koju ti nemaš, naravno, ti ćeš opet ovde negde u špajzu ostaviti, pa posle pokazivati kao sve. Slušaj, ja sam već... Bolje pokloni Katarini, pošto ona čita knjige. Da, evo, već sam zaposlio neke mlađe ljude da mi čitaju ove tvoje knjige, pa da mi ukratko prepričavam. Aha, da. Nemam vremena. To je dobro, to je dobro. To ti je dobra ideja. Ranije sam ja tajkunima čitao knjige, pa im prepričavao. Sad za mene... To je jedna od tri knjige koju sutra delim građanima Užica. Druga je najveći idiot Haškog tužilaštva Matijas Markuze.
Ovde su razni haški dokumenti, dokumenti tužilaštva. On je bio u mom predmetu dok je trajao proces, pri kraju ga je zamenio onaj mali kržljavi, znaš onaj, kako mu beše ime? Ađius. Nije Ađius, bre, Ađius je predsednik sad ovog mehanizma, rezidualnog mehanizma, kako su nazvali. Nego onaj mali tužilaštvo što je bio. Ajde, setio, dao sam jedan naslov i njemu u jednoj knjizi. Ovde su, dakle, razna haška dokumenta, mnoga vrlo, vrlo interesanta. I treća knjiga koju ću sutra deliti građanima Užica je Monstruozni ubica srpskih mladića Žarko Laušević. Nemoj tako, pa ne možeš ovo... Knjiga, naslov takav ima, šta sad nemoj tako? Pa ne može ovo... Nećemo voljda... Čekaj, u samoodbrani... Da... Čekaj, on je u samoodbrani ubio. Kako u samoodbrani? Pa zakuo bi mu brata da nije... Ma nije istina. Pa čekaj, je ovaj on počeo je... da mu kolje brata? Nije istina. Kako nije? Ma nije odakle istina, ti nikomu znaš? Nije. Ja znam tačnu istinu. Odakle ti znaš? On je došao pijan u taj kafić. Pa nije to krivično delo ako neko pije. Aj, saslušaj me. Da čuvam. I tu su bila trojica mladića. Izgledalo mu je da su ta trojica mladića malo bučnija. Jer su se međusobno nešto zezali. To su mladići od po 20 godina. Sa kriminalnom prošlošću. Ma kojom kriminalnom prošlošću? Gde si našao tu kriminalnu prošlost? Pa mi od početka znamo. Ma, ko, pa ti znaš, to i ti i Boris Tadiću i to znate. Kakve veze Boris? Kad treba mrtvim ljudima da se podmetne kriminalna prošlost, vi je zrača stvorite. I onda je ovaj počeo da viče na njih, da ih utišava. Oni su mu se suprostavili, došlo je do incidenta, nekoga je odgunuo, on je pao, bio je pijan. Ali nema ni jedne povrede, ni lake telesne povrede, kamoli teške. Tada je Žarko Laušević otišao iz kafića i vratio se s pištoljem. I odmah počeo da puca. Dva mladića ubio, a treće je granio. A nisu oborili njegovog brata, razbili flašu i počeli da mu... Ma nije istina. To je ovde ova žuta štampa plasirala da bi udovoljila Borisu Tadiću i da bi opravdala ovo pomilovanje koje je on dao. Dvojica su poginula. Sva trojica su iz srpske porodice, časni Srbi. A Laušević je sa Cetinja Montenegrin, a brat mu je rođeni, brat mu je bio visoki funkcioner stranke Slavka Perovića. Slavko Perović bio pošten čovjek. Bio pošten čovjek, koji ti, Mariću? Pa zašto ne? Slavko Perović, pošten čovjek. A da. Jedan od najvećih srpskih izdajnika u Crnoj Gori, pošten čovjek. Kako pošten čovjek? Kako neko može biti pošten čovjek, a još uvek govori da je Crnogorac po nacionalnosti? Kako to može biti? A jel se ljudi dele na dobre i loše ljude ili na nacionalnost? Na dobre i loše ljude, ali onaj ko se odrekne svoje nacije, taj ne može biti dobar čovjek. Ko to kaže? Ja kažem. Bio je protiv rata, bio je protiv Šešelja, protiv Četnika. A kako se sad vadi, on je objavio dve knjige, valjda, zatvorskih uspomena. Kako se on vadi i kako se opravdava? On je glumio onoj predstavi Sveti Sava, Siniše Kovačević, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jeste, i tad ste vi to prekinuli. I tad je Vuk Drašković poslao grupu naših omladinaca da to prekinu. A što Vuk da šalje tvoje omladine? Nije moje, nego mi smo bili jedna stranka tad, tek formirali Srpski pokret obnove, i ja sam bio protiv toga. I imali smo sastanak u stranu Branka Vasiljevića u onoj palati Gumanova na Terazijama. Pokušao sam da ih ubedim da ne idu. Branko Vasiljević je tada bio šef kluba mladih radikala. Tu je bio Srđan Glamočanin iz Srpskog omladinskog pokreta obnove. Bio je Goran Savić. Čobi je imao nadimak, pošto je imao isto ime i prezime kao poznati pevač. I još neki, ne mogu se svi setiti. Ja sam ih ubeđivao da to ne radi. Pošto nisam mogao da ih ubedim i pošto im je Vuk Drašković dao snažnu podršku, ja sam odlučio da odem tamo da se nađem da ne bi bilo nekog incidenta. Incidenta nikakvog nije bilo. Oni su ušli u pozorište i kao što svaki gledalac ima pravo da aplaudira, ima pravo i da zviždi. I oni su zviždali kad bi ovi nešto skaradno rekli o Svetom Savi ili Svetom Simeonu Mirotočivom, a tu je bilo pregršt raznih pogledarskih scena. U čemu je bio problem s tom
Je on prikazan Sveti Sava kao homoseksualac? Ma, ogavno je sve, ali smo objavili najznačajnije delove te drame u prvom broju Velike Srbije. Kad smo objašnjavali zašto smo Vuka Draškovića smenili sa funkcije predsjednika Srpskog pokreta obnove. I sad on kaže da je strahovao od mene, da sam ga ja gonio kroz Beograd i da je zbog toga nabavio pištolj. Ma nije mi palo na pamet da to smeće jurim. Da što bi ga ja jurio? Predstava je prekinuta, više nikad nije izvođena. Pa čekaj, valjda bi jurio Sinišu Kovačevića, nikad čovjek sa mnom problema nije imao. Kad smo se prvi put seli na nekoj televiziji unutrašnjosti, prorukovali smo se normalno, pristojno razgovali, nisam ga ni podsjećao na to. Što bih ja to radio? Ali ti si vitlao pištoljem tada je... Ma ja sam vitlao pištoljem kad me Rulja napadne na ulici. I u teviskom studiju kod Minimaxa. Nisam ja vitlao, nego je Minimax tražio da mu pokažem pištolj. Mariću, ne izmišljaj. Pa gledao sam emisiju. Pa je li tražio da mu pokažem pištolj? I sad Minimax je kriv. I sad da mi ti zatražiš da ti pokažem pištolj, dva bi ti pokazao. Pa jesi došao naoružan? Nisam. Ne može, na ulazu je ne mogući. Ali se ti ne bi usudio da tražiš... Čeka, ali si razoružan bio. Gde sam bio razoružan? Ovde, na ulazu. Ma ne dolazim da je kod vas pištoljem, šta će mi pištolj kad sam najjači još uvek. Prijateljska kuća, nećeš ništa ovde... Prijateljska kuća, da. Iako mnogi rade proti mene, ona... Jovana Gregurević... Nemoj da... Šta vam je ona skrivila, Jovana je jedna od naših najboljih... Nemoj da dovodiš onoga idiota... Pa nemate vi uređivati, ne možete vi uticati na uređivaču politiku ove televizije. Vi hoćete budete Marić, gospodine Šešelj. Vi hoćete budete Marić, u stvari. Pa ja sam nadmašio Marića, ima 20 godina. Da, priznajem. Vi to priznajete. Da, da. Znaš kad je Marić bio na godišnjem odmoru pre nekoliko godina, onda smo Irina i ja vodili. Da, i stvarno. Imali smo neuporedivo veću gledanost nego Marić. Tandem Jovana i vi sada bi sigurno bilo najveće ludilo. Zamislite. Ti bi sigurno ušao u parlament. Recimo, Jovana je tebi, kad bi se Jovana učlanila u tvoju stranu... Ona je osuđen. Ona je Šešelj megafon. Ona je megafon. Ona je suđen nekoliko puta. Čekaj, ona je tvoj Sima Spasić. Yes. Čekaj. A šta fali Simi Spasić? Ne fali ništa. Častan čovek, pa i mučeni. I vi imate svoj. Brata mu oteli, ugrili. Boris Tadić ga uhapsi. Od nas je redovan gost. Prehapsio ga Boris Tadić, dobio 5 godina zatvora. Mi ga jedini puštamo na toj gaši. Mi ga jedini puštamo. Ali ga puštaš ujutru 6 sati kad skoro niko ne gleda. Šta? Daj pusti ga u danom terminu. Evo, dobili smo rezultate od juče. Juče je rejting u 6 sati bio najjači. Ako ćete mi verujete, mogu da vam pomožem. Pa Simu dolazi peše. Juče je bio Sima. Pazite, Sima se bori istrajno za istinu o Koštunicinom oslobađanju albanskih terorista. Evo, ne laži. A zanemarivanju... 13 je bio. Ukapšeni Srb, pa i to je dobar rejting. Ali kod mene vam je oko 25. Da, da. Evo, eksplodira. Ne može telefon da podnese. Eksplodira, da. Što ne uzmeš Huawei, to je najbolji telefon. Pa, viš da je neka korupcija da je Pandora papirnja. Ko ima Huawei telefon, on je dobio neke... Jes, ja sam dobio. Marić kaže da je... Hoću da podelim s tobom. Marić kaže da je najbolji Sky telefon, tu ima najviše pare. Da, da, pa on to koristi sa svojim mafijašima. Da, i... Neće voliš da se druži s mafijašima. Jedino Velja ne volje, ja imam taj telefon, niko to nema. Da, da, da. Stefanović negira... E, i sad... Njemu je suđeno Žarku Lauševiću, pa je suđen blago, pa je obnova procesa, pa je osuđen 12 godina, pa je poslat u Srbiju na izdržavanje i onda po liniji crnogorske mafije... Kakva mafija? Crnogorske. Pa sudila mu je žena Filipa Vujanović, predsjednika Crne Gore. Pa čekaj, to je crnogorska mafija, valjda. Nije, bre, on je Srbin. Ko? Filip Vujanović. Otkad sad došao na Cetinje da ne monstrira, bre? Pa čekaj, dok je... Da pali gume. Dok je on bio predsjednik, ovaj zakon o otimanju Cetinje nije mogao da bude. Ma nije mogao da prođe, naravno. Pa nije mogao da prođe. On bio jak pa da se suprostavi. Pa on je bio poslanja rada Srbije. I sada, pazite, ja nisam negirao da je Laušević dobar glumac. A samota je da on glumi u Srbiji ovde. Čovjek koji je ubio 2 srpska mladića, trećeg... A i on je Srbin. Ma nije bre nego Montenegrin. Ma Srbin. Izjašnjavao se tako.
Izjašnjavao se tako. Ja ga od studija znam kao Srbi. Ti ga znaš. Ma šta ti znaš od studija? Ti nisi znao uopšte šta su to Srbi. Kako nisam? Nisi imao pojma. Pa evo, dok nisam tebe upoznao, ja nisam znao kako su čudo ti Srbi. Pa da, nisi. A onda se upoznao i Čanka, pa... A kao vojnik dobio je zadatak da dođe na Fakultet političkih nauka u Sarajevu kad se vodio proces proti mene politički. Marić. I plašio se nije došao. Kad je bio Hamdija Pozderac tamo. I sa mnom se sukobio na licu mesta. Ja sam bio vojnik tamo. Nije mi dao za govornicu, ja mu da dobacivo iz amfiteatra i svađao se s njim. Evo, Simo Spasić vam šalje poruku. Kaže da ste vi heroj, zahvaljujem vam se što ga pominjete i što kažete tako njemu. Kaže da je i Đinđić oslobađa UČK zločince, braću Mazekru, molim te reci Voji, da su mi dva brata kidnapovana i to je ono što je... Nisam ja heroj, ja jesam se... I žrtvo za srpski narod. A neće to mnogi da kažu. Ali pravi junak je kapetan Dragan, jer se on junački borio pred ustaškim sudom. I ustaškom zatvoru. Ti si dugo bio u Hagu i znaš. Kapetan Dragan je uhapšen, osuđen u Hrvatskoj zato što je promenio iskaz. On je prvo pristao... Ma kako može hrvatski sud da ga sudi i kažnjava što je promenio iskaz pred Haškim tribunalom? On je jedan dan svedočio protiv Miloševića, a drugi dan za Miloševića. Pa iz početka je loše svedočio, slažem se. Ali od sutradan počeo da svedoči korektno i zato im se zamerio. A vidiš ti... Ja se slažem da su njemu zbog toga sudili. Jesu. Ali on nema ni jedno krivično delo, ni jedan ratni zločin. Nema spora. Ovo je osveta Haška. Jel nema spora? Nema spora. Pa je li onda ratni zločinac? Nije, ali... Pa kako ga ova Bagrapto Ustaška u Beogradu naziva onda ratnim zločincem? Oko toga nema spora. Pa evo danas, na primjer, naziva ga ratnim zločincem. Pa onda ove dve televizije, je li to Šolakovo, čije je to? Ova jedna iz Luksemburga. Da. Nazivaju ga ratnim zločincem na osnovu presude Ustaškog suda. Pa sud je sud, valjde. A sud je sud. Pa šta da je... Pa i onaj sud u Jasenovcu koji je streljao 700.000 Srba i zapao... A je ovo međunarodno priznati? A je li stvarno? Ovo Ustaški, je li stvarno? Pa i Haški tribunal je međunarodno priznati, pa sam ga iscepao u fronsle. Čekaj, ali znaš... Pa nisu svi vi. Pa nisu svi ja. Ali znaš... Nema niko brzni i bezobrazni od mene. Ne, to je tačno, ali ti znaš... Je li tačno to, Marija? Evo izvukao mu jednom istinu iz usta. Ali ti znaš da... Ko prevari Haški tribunal, taj čovjek će stradati. Znamo šta je bilo... A šta ti sad opravdava što je njemu sudi Ustaški sud? Nije, nego samo govorim šta je bilo, ništa drugo. A eto, znači na pravdi Boga je dobio 12 godine. Šta se desilo sa tvojim najbližim saradnikom, Acom Stefanom i Acom Četikom, koji se prijavi da svedoči protiv tebe, promenio iskaz, onda su... Prijavio se na pritisak Zorana Đinđića. Onda su ga uhapsili i vidi šta mu se sve... A sad izmišlja svašta. Ali tada, on ništa nije rekao optužujuće za mene. On me samo prikazivao kao lošeg čoveka. Kao Jovan Glamočanin. Kao nemoralnog čoveka. Kao lošeg čoveka po svakom osnovu. Što se ti slažeš, na primjer. To ja se slažem. Pa znam ja da se ti slažeš. Nije pravo. I pošto me taj... Monstruozni ubica srpskih mladića Žarko Laušić napao u svojoj knjizi. Šta ti imaš? Ja sam mu uzvratio. Ovde su emisije gde sam o njemu govorio, a i druge emisije, ovde ima i tvojih emisija nekoliko, pa će ti biti interesantna knjiga. Ali evo, ja sam ti rekao... Pošto ti nisi imao strpljenja da to sve skidaš na papir i da koričiš... Čak nisam ni gledao, ni ti učestvovao u tim emisijama, onako... Pa da, to tebe ne interesuje. Ali evo... Izvoli... Knjigu Monstruozni ubica srpskih mladića i tu knjigu sutra delim građanima Užica. E sad, ja se nadam da neće ovo shvatiti ozbiljno kao optužnicu protiv Žarka Lauševića, ali moram da ti priznam... Ti se nadaš. Samo se ti nadaj. Evo, bojao sam se kako će ljudi koji me znaju iz nekog drugog filma u Dubrovniku, u Sarajevu, na Baščaši dočekati poslije ovih seansi koje vodim s tobom. Međutim, nisam doživeo ni jednu ružnu reč. Rekli su, pozdravi mi Voju Šešelja. I na Stradunu, i na Baščaši, svuda. I u Zagrebu, i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u Dubrovniku. Svuda. Ja sam najpopularniji balkanski političar. I moja se reč sluša. Kad bi se kandidovao u Zagrebu u federaciji... Pa dobio bi jedno 25%. Više nego u Srbiji. U čemu je tu problem? Pa znaš šta, ovde mi je problem što još ne mogu kontrolu glasova da uspostavim.
Još mi je stranka oslabljena, trudim se ispetim zila. Ali evo, sećam se, recimo, i Darko Hudelist i razni moji prijatelji koji su radili kao novinari u Globusu, čim dođu u Beograd, oni traže intervju s Vojom Šešeljem. Evo, ti si dao brat bratu svaki... A znaš čim sam se vratio iz Haga? Najbolji hrvatski novinar 20. i početka 21. veka. Darko Hudelist. Ne, nego ovaj što je živo u Beogradu. Koji? Pa znaš koji je živo u Beogradu? Koji je radio u političkom svetu, na primjer, svojom. Koji? Pero Zlatar. Pero Zlatar. Legenda. Pa je li bio najbolji? Je li bio legenda? Legenda. Uradio je sa mnom... Ne, mislio sam od ovih mlađih. Pa... Uradio je sa mnom intervju, mislim, za Jutarnji list. Oni su mu obećali 4 strane tamo, šta li su obećali. I nisu objavili. I donao mi je taj intervju, objavio sam ga u jednoj svojoj knjizi. A nisu ga ipak objavili. Ali Globus je objavljivo... Još kad sam mu ja izrazio sumnju da mu neće objaviti. Ko? Meni da neće. Peri Zlataru. Najveće on je verovo. Najveće hrvatskom novinu. Jeste, ali častan i pošten čovjek. Jeste. I ostao i tokom rata. Ostao do kraja častan i pošten. I objektivan. Znači, nije izmišljao, verno je prenosio šta bi mu sagovornik rekao, nije se slagao. Da ulazio bi sa mnom i u polemiku, ali častan i pošten. Evo da se vratimo. Prema tome, ne mrzim ja sve Hrvate, da ima i Hrvata dobrih ljudi koliko hoćeš na pretek. Kako da mrziš Hrvate kad si Hrvat? E, eto vidiš ti, eto tvoje logike. Pa da. Svi Štokavci su Srbi katoličke vere. Čekaj, ljudima si sumnjiv kad je došao onaj... Ma mogu da budem sumnjiv do mile. Onaj Igor Vukić kad je govorio da su u Jasenovcu Srbi ubijali Hrvate, ti si ga pohvalio. Ja nisam mogu da verujem. Ma nije istina da sam ga pohvalio. U tebi se pojavio, vratio Hrvat. Nemoj da pričaš gluposti, ja sam počeo s njim ozbiljnu polemiku. Ja sam prepoznao da je on uzeo samo zvanične dokumente iz hrvatskih arhiva. I da je normalno da NDH tako... I NDH je registrovala samo uhapšene Hrvate u Jasenovcu, neke bogatije Jevreje i neke Srbe. Ne, ovo je pisano na osnovu zvaničnih dokumenta. Ali ono što je išlo direktno na likvidaciju, ti uopšte nisu popisivani. I ja počnem da ga rasturam, umešate se ti Katarina ko dve čavke... I samo mi to pokvarite. I vreme istekne, a ja ne stignem da mu kažem sve što sam imao. Previše istorije, ljudi će se ljutiti. Šta se dešava? Da li si video odbranu Nebojše Stefanovića? On se uplašio da će Dijana Hrkalović, kao što si ti najavio, postati svedok saradnik. I on je... To nisam ja najavio, ja sam predložio kao građanin to. Da, ali... Ja mislim da bi to bilo najbolje za ali ovaj proces. Onda je on juče dao izjavu. Ja sam nju zaposlio u MUP, ali ne znam šta je ona radila. Pa kao ministar nema pojma ni o čemu. Da li je ona naručivala ubistva? Direktor policije Rebić za 10 najproblematičnijih operativnih grupa on je potpisao rješenje o formiranju. Kakvih ovih... Operativnih grupa. Naprimjer, ono, asistenti, pa onda ovi koji su... Onaj mungos, kako se ono kaže, mangusta, kako se kaže... Ona grupa policijska za... Da, i 10 takvih grupa je bilo. Za svaku je nalog o formiranju potpisao general Rebić. Nisi ni to znao. A ko, vidio sam, ko odgovara gde si video? Za Dijanu Hrkalović? A gde si video? Te nisi čuo nego što si čuo iz mojih usta. Meni šalju paralelno materijale. Da, šalju ti, šalju. Ma kako da ne? Sve isto. Šalju tebi, jesi pouzdan. Da, da, pa evo onaj Dumanović, onaj glavni svedok protiv Dijane Hrkalović i... Ma kako on može biti glavni svedok? Je li to onaj policajac što je tužio policiju zato što je išao da štiti Vučića u Srebrenici? Jeste, on je rekao da Vučić sam to organizovao. Eto, vidiš kakav je čovjek. Vučić sam organizovao svoje linčovanje. Da ga linčuju, da, da ga linčuju. Eto, vidiš kakav je to čovjek. I on je rekao... I šta, ako je dobio zadatak, ideš tamo da štitiš predsjednika Republike i on sad to na sva zvona udara. To je protivzakonito što on išao u formalnu stranu u državu da štiti predsjednika Republike. Pa kad dolazi neki američki predsjednik ili podpredsjednik, dođe 500 američkih bezbenjaka ovde. Šta je, trebao pustiti Vučića da... Trebao ga je pustiti da ga linčuju tamo. Eto, ko ti je taj Dumanović? Ne, ne, on je mene optužio da svake večeri dolaze 2 Mercedesa po mene i da me voze na tajnu lokaciju, na neku svečanu večeru, da mi tu isperu mozak i da ovo ujutru pričam šta su mi rekli. Zbog toga se ovako ugojio svako večer te vuku na neku gozbu na tajnoj lokaciji. Da bi si od mene, bre Marić.
Pa ne znam, kažu da je to zarazna bolest, taj tvoj stomak. Ma nije zarazna, kod me se ne zna uzrok. Ja sam imao 3 velika štrajka glađu u životu. Jeste, meni je ovo... I posle toga, trauma koju organizam doživi, tera ga, da kad god može stvara rezerve, a ti nikad nije štrajkovo glađu. Tebi su samo preterane gozbe uzrok. Ne, meni je to od korone. Ali ja da, od korone. Korona je inače bolest koja ugoji čovjeka. Pa ležao sam kući, nisam izlazio. Pa da. Ali mora... Zderao si i sve strane. Ali evo, mora, žena moja, Vesna, odlično kuva, ona je prava kuvarica, tako da ona... Ona je prvo bolji književnik od tebe. Slažem. Bolji novinar od tebe. Slažem. Pa i normalno je da bolje i kuva od tebe. I lepša. To da ne govorim. Ali evo, ja mogu da... Nisi joj ni do kolena što se da potvrdi. Mogu da potvrdim da si ti, kad si bio disident u Sarajevu, izgledao otprilike kao Robert Redford. Da. Evo, tebe kako da ne? Mešali su te. Mešali su me, da, da. Da, ovdje u Beogradu kad si došao... Malo s Charlie Chaplinom, ali sa Robertom Redfordom. Pa dobro, tako je bilo. Ajde šta pričaš gluposti. Da, ajde da se vratimo. Šta će biti sa Nebojšom Stefanom? Da li se ovo steže ovdje? Pa mora da ode u zatvor. Čekaj, nema ti šta misliš da tu da nema da govora? Da nema ima drugo. Dokaza nepobitnije? Ima dokaza i mora da ide u zatvor. Sve je protiv njega. Svi dokazi su protiv njega. I on je vrbovan od strane Amerikanaca da radi na rušenju Vučića i dovođenju proameričke vlasti u Beogradu. Kakva proamerička? Je ti vidiš šta ovi rade? Napadaju Evropu, kaže ne šaljite nam nikakve dokumente, vi ste za Vučića. Juče je Gabriel Escobar... Ne, ovi su pretvarano očekivali. Prvo, niko ne može... Nikog da postavi na vlast. Niko ne može da se iz petnih žila angažuje ako su kandidati Đilas, Vuk Jeremić ili i Boško Obradović. Ima li još ko tu značajan? Ima, kažu danas za Ivanovića. Će... U njih ne može niko... Ivan Ivanović. Ivan Ivanović će bude. Baš bi on jesi bio. Stvarno, evo danas je ne... baš bi Ivan Ivanović bio dobar. I kažu Bodiroga da bi mogu košarkati. Baš bi on bio dobar. Đilas vrbuje Bodiroga, dakle, da skače ispod koša. I Kapčića. Bjelogrlić odbio da se kandiduje. Pa, baš me čudi. Baš bi bio ovaj Bodiroga dobar, da ubacuje koševe svaki dan beskrajno. Ali evo, oni su... Juče, ne može bre to. Juče je počeo dan žalosti. Oni su 2000. Godine našli Koštunicu koji im je po svemu odgovarao. Sad moraju da nađu približno slično, ali još ne mogu. E sad, znaš da je juče proglašen dan žalosti u opoziciji, jer je Gabriel Escobar, čovjek koji je odavno u regionu, govorilo se on dolazi da Vučiću zavrne ruku, da smeni Vučića, da je on kaznena ekspedicija. Juče je dao izjavu, Amerika podržava Vučića dok je na evropskom putu. To je takav šok bio. Pa jest Vučić na evropskom putu. Pa čekaj, upali su sveće. Koliko ga ja prozivam i tražim da odustane, on neće. A čekaj, su oni na evropskom putu? Ko? Ovi... Pa oni nisu ni na kakvom putu. Kakvom su oni putu? Đilas je jedna lopuža i ne može da prođe na izborima. Nedokazana. Kako nedokazana? Pa što nije 600 i nešto miliona evra. Nije milion, milijardi. Šta? Kakvi milijardi? 619 milijardi evra. Nije, nije. Ma nemoj. Milijardi. Ja ne znam. Hiljada milijardi. Ne, ne znam u pare. Ma šta znam u pare? Ne znam, to je nešto puno nula, gospodine. Ne razumeš se ti u pare. Ne znam, pare, ne znam. Ne razumeš se, da. Drugo. Hoće da uloži na Mariniku Tepić. Toliko antisrpske energije. Koliko bi ti uložio na Mariniku? Da imaš neke pare. Na Mariniku? 619 milijardi. Na Mariniku ništa. Ništa, ja? Prvo kao pojava mi je odvratna. Ona sva nekom mržnjom odiše. Mrzi srpski narod. Ne znam koji je razlog. Čekaj, ti kad vidiš Mariniku, ti odmah pomisliš na Čanka. Pa tu su negde, oni su bili u istoj stranci. Pa nisu samo u stranci. Bilo je tu svega. Čanak je kao Marinika Tepić u pantalonama. A ona je, Marinka Tepić je kao Čanak u suknji. To je Čanak u suknji, to bi bio. Jeste. Mariću, ja sam teo u ozbiljnu emisiju da dođem, a ti si ovo baš... Nego još jednu stvar moram da vam kažem. Sutra, dakle, delim knjige... Užice. U Užicu, a u petak u 9 sati ujicu. Užicu u 10 sutra. Dobra. A u petak u 9 sati ujicu delim knjige u Valju. Nisam vam doneo te knjige, to će biti iznenađenje i za građane Valjeva. Evo...
Pozdravite Boje Valjevce. Lepa Kaća iz Valjeva podrži. Pošto ti ne radiš petkom, mogla bi da dođeš u Valjevo. Možda vodim promociju. Hoćete vodim, mogu i da vodim promociju. Možeš i da vodiš promociju. Sve smo se dogovorili, vidimo se... Možda se popneš na tezgu i da pevaš. Evo, kad se istručimo... Ja samo hoću jedan bilbord u Valjevo. Možete da mi završite? Može, može. Kako da ne? Evo, evo. I da istručimo kamere... Evo, dovukli ste Jovanu... Da, da ti očita bukvicu, ali isključit ćemo kamere. Hvala, gospodine Šešelj, okršaj sledi sad. Evo sad. Sljedeći put me u neku ozbiljnju emisiju pozovite. To kad Marić pa nemamo te emisije. Nemate te emisije. Otišla Jovana. Kad Marić ode na odmor, onda može biti otišla Jovana. Jeremić nema ovde vanzemaljaca da vode emisije ozbiljne s tobom. Dugujemo. Hvala. Idemo na pauzu pa se vraćamo.